Dobro, zažmurite svi, znači Nikola mora da zažmuri i sva deca mora da zažmure, kao kada spavate i sada zamislite nešto u vašim glavama šta biste voljeli da ugledate kada otvorite oči. Ali čekaj, ne otvaraš još oči, nego kad vam ja budem rekla. Prvo ćemo da brojimo do 10. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5 i otvorite oči, šta ste ugledali? Jao, pa to je jedna princeza. Dođi princeza, ti ovamo sa nama da porazgovaraš malo. Otkud ti danas ovde? Pa ja sam čula da ovde devojčica Jelena slavi rođendan i ja bi sam želela da prisustvujem tom rođendanu. Čula sam da ona liči na princezu, pa sam želela da imam još jednu drugaricu princezu da se malo i družimo. Ako se slaže, ja mislim da znam ko je slavljenica. Sad ću da prepoznam ko je ovde princeza, znači mogu da je dovedem. Ja ću ti dati mikrofon, a vi kažete da li sam pogodila. Tačno mi srce kaže da ona sedi na onoj zelenoj klupici. Da je tu negde u blizini, je li tako? Da vidimo ko je princeza, ko je princeza. Čekaj da vidim kako ti puca srce. Ali to samo danas, je li tako? Samo danas? Samo danas, da. Svaki dan je neka devojčica princeza, ali danas je samo jedna devojčica princeza. Ona kojoj je rođendan. Znam ko je princeza. Pa da, ajde, ko je? Pa jeste, bravo, jeste, to je! Odlično! A da li, šta sad naše princeze ovako zajedno žele da urade? Da čujemo, ajde ovu malu princezu, šta će da nam kaže? Šta bi želela da uradiš sada sa ovom tvojom drugaricom princezom? Ne znam. A da li bi možda želela da odigraš jedan ples? Ne, a šta bi želela? Ništa, samo da je držiš za ruku. Dobro, ja ću da pustim jedan princezin ples, a ti ako želiš odigraj. Ako ne, ti samo gledaj. Važi? A drugari mogu da se pridruže. Jer danas je Jelenin rođendan, tako? Ajde, ste spremni za pesmu, može?